da ti prenesem prve utiske svih učesnika i svih naših igrača, izuzetno su zahvalni što si omogućio da igraju, da koriste ovaj period, da održavaju formu. I također, ja mislim da je jako značajno za srpski tenis što ste izgurali svih ovih 6 nedelja u ovim teškim uslovima. Možeš li onako generalno mi kažeš sad na završetku turnira? Celokupna logistika i organizacija ovog turnira je, verovali ili ne, počela pre neka 4 meseca. Bukvalno nekoliko dana nakon otkazivanja Indian Wells. Ja ne mogu da verujem da smo mi već proletelo 4 meseca i da evo privodi se kraj 6. nedelja i finalna nedelja takmičenja. Bilo je puno uspona i padova zbog situacije u kojoj živimo i pandemije u kojoj se nalazimo, ali neću još da kažem to finalno, zato što je ostalo još 3 dana, kucite mu drvo, ostalo još 3 dana izvanrednih mečeva, ali za sada jako sam srećen i ponosan prevashodno na ceo naš tim Tipsarević Teniske akademije, koji je bukvalno u protekle 4 meseca nije imao ni jedan weekend off i radno vreme je bilo između 12 i 16 sati svaki dan da bi uspeli da završimo sve što je neophodno. To je jedan od razloga zašto smo uspeli da preskačemo konstantne prepreke koje su bile na našem putu. I koje su bivale sve veće. Sve veće i veće, da. Stvari su se na današnji dan malo normalizovali i nadam se da idemo u bolja vremena, ali u jednom trenutku je bilo baš teško. Opet kažem, zahvalio bih se igračima, još nije kraj, ali zaista ne bih izdvajao ni jednog boljeg, ni lošijeg igrača, ni jednu žensku igračicu ili muškog igrača. Posebno sam zahvalan igračima koji nisu iz Beograda, odnosno iz Srbije, a koji su u ovo doba korone uspeli da dođu u Beograd i da se nadmeću i takmiče na ovom prelepom turniru. Da. Eto, ja se isto nadam da će sve da se završi na najbolji način, ima odličnih, stvarno vrhunskih igrača tokom ove poslednje nedelje. Ali da te ne zamaram na ovom velikom suncu, još samo da pitam o ovoj novoj saradnji sa vrtićem Happy Kids. Vidim da si se slikao sa svakim detetom, da. I da im to znači zaista. Tenis je definitivno moj život i život svih zaposlenih u ovoj organizaciji. Mi, ovo je naša osma godina postojanja kao Tipsarević tenis akademije, počeši od doba 11. aprila, koji dalje radi u punom kapacitetu, i na sve tri lokacije koje imamo, mi imamo izvanrednu i vrhunsku tenis školu. U saradnji sa Happy Hitsom i prevashodno Tanji, koja je nosioc celog tog brenda, jako sam zahvalan na prilici da naša organizacija će u saradnji sa Happy Kidsom ući i u ovaj najmlađi uzrast, da je cilj da deca kao prvo ne samo zavole tenis, nego zavole sport. I onda kroz sport, ako se neko od te dece nađe u tenisu, to je bolje za srpski tenis, za Srbiju, za nas kao akademiju, za kompanije sa kojima sarađujemo. Tako da mislim da je ovo jedan fenomenalan projekat koji je na samom početku i samo iz meseca u mesec će sve više i više da raste. Želim vam sreću u realizaciji tog projekta i hvala ti puno što si odvojio vreme za čitaoce malih igrača. Hvala puno na dolasku, vidimo se. Tijana, evo nas posle meča protiv Makedonke, je li tako? Da. Češke, da, tako nešto. Pa kako si zadovoljen na tim mečem i uopšte kako iskustvo ti je bilo ovde da igraš? Ti imaš samo 15 godina, da kažem za one koji ne znaju, i članica si Akademije Tipsarević. Pa danas u toku meča imala sam dosta grešaka, ali sam trener je zadovoljan što se tiče načina na koji se igrala. Ja sam se vreme pritiskala, nije išlo, bila sam dosta sad i umorna. I servis onako loše, ali okej, već sam igrala s njom pre 2-3 nedelje, tad je bilo 7-5-6-4 za nju i sad sam znala što treba da radim, ali samo jednostavno sam više grešila. Ovo je za mene stvarno veliko iskustvo i hvala Janku što mi je ovo omogućio da se takmičim. Ti si bila najmlađa ovdje. Da. I jedina bez jednog nekog VTA rankinga ili tako nešto. I koji meč ti je možda bio najteži? Možda prvo kolo, to jeste da sam izgubila 6-1 od Bugarke Tomove, ona je negde 120-a, tako nešto. Dobro sam igrala, prvi put iskustvo da igram, da krenem meč u 8 uveče.
takmičenje, mogla sam još malo bolje, ali po meni to mi je bio najteži meč. Reci mi, izvini sad što te prekidam, pošto dosta mečeva je snimala i televizija, kakav ti je to osjećaj kad znaš da će biti negde prema? Na 25. maju, onaj pred Adrije bio onaj turnir, da, i onda je bilo, onda je bilo sad mnogo lakše, mislim, nema nikad tema, ništa. Sve isto kao kad gledaju samo na ovim beogradskim turnirima i to. Dobro. Što se tiče nekih planova, vredi da te pitam, to se još ništa ne zna ili... Da, ništa se ne zna, igramo da sledi, što znam, od ponedjeljka opet ovdje ima turnir. Isto će biti, samo će biti na šljaci. I tu ću imati da minimum 3-4 meča, isto će biti neke grupne faze, imat ću još meča, tako da za sada mi je sve super. Polako ulaziš u formu, da. I tako. Ako neću da te gnjavim više ovde i vruć dan i tako, odmori se lepo i pripremi za dalje meče. Hvala. Hvala ti.